Umeđu vremenu je, znači su obezbeđena sredstva, što je broj jedan, a što je nekada bilo najteže, sredstva su obezbeđena za proširenje, obezbeđeni su lokacijski uslovi za proširenje novog prostora, čija je zapremina 2 miliona kubika predviđena, obezbeđeni su lokacijski uslovi za postrojenje za preradu procjene deponijske vode, obezbeđeni su lokacijski uslovi za baklju koja će se spaljivati gas, ukoliko bude neka manja količina od one zakonske, da se spalji, ukoliko bude i veća količina, kad se sve to poveže na jedno mesto, vidjet ćemo da se uradi neka energana, da se to proizvodi struja iz tog gasa i urađe dobijen su lokacijski uslovi za kompostanu, znači gdje će onaj organski biootpad se posebno kompostovati, neće ići na telo deponije, za to su sve urađeni lokacijski uslovi i urađeno idejno rješenje.